Pozdrav svima! Na današnjem času učimo deljenje dvocifrenog broja jednocifrenim brojem, usmeni i pismeni postupak. Ali pre nego što krenemo s radom, da pozdravim sve učenike odelenja 3.4. osnovne škole Radoje Domanović iz Vranja sa učiteljicom Draganom. Prvi primer za danas, 51 podeljeno sa 3. Idemo najpre na usmeni postupak. Kod usmenog deljenja, deljenih ćemo rastaviti na zbir dva sabirka koji su deljivi sa 3, od kojih je jedan 30, a drugi 21. Oba sabirka ćemo deliti sa 3. 30 podeljeno na 3 plus 21 podeljeno na 3. 30 podeljeno na 3 je 10 plus 21 podeljeno na 3 je 7, 10 plus 7 je 17. Idemo sad na pismeni postupak deljenja. 51 podeljeno na 3. Deljenik 51 ima jednu jedinicu i 5 desetica. Kod pismenog deljenja krećemo od desetica. Prvi korak. Cifre desetica deljenika delimo deliocem. 5 podeljeno na 3. 5 podeljeno na 3 je 1 i ostatak 2. Pišemo cifru 1 na mestu desetica količnika. Drugi korak. Množimo cifru desetica količnika deliocem. 1 puta 3. 1 puta 3 je 3. Cifru 3 pišemo ispod cifre desetica deljenika. Treći korak. Oduzimamo desetice. 5 minus 3. 5 minus 3 je 2. Pišemo 2 ispod. Četvrti korak. Spuštamo cifre jedinica. Cifru 1 ćemo spustiti pored cifre desetica. 21. Idemo sad ponovo na prvi korak. To je deljenje. 21 podeljeno na 3. 21 podeljeno na 3 je 7. Pišemo cifru 7 na mestu jedinica količnika. Drugi korak. Množimo cifre jedinica količnika sa deliocem. 7 puta 3. 7 puta 3 je 21. Pišemo 21 ispod deljenika. Treći korak. Oduzimanje. 21 minus 21. To je 0. Pišemo 0 i ovim smo završili deljenje. 51 podeljeno na 3 jednako 17. Sljedeći primjer. Na pijaci se nalaze 92 lubenice raspoređene na 4 tezge podjednako. Koliko lubenice ima na svakoj tezgi? Pišem 92 lubenice podeljeno na 4 tezge. Jednako. Krećemo sa deljenjem. Prvi korak delimo od desetice. 9 podeljeno na 4. 9 podeljeno na 4 je 2. Pišemo cifru 2 na mesto desetica količnika. Drugi korak, množimo desetice količnika sa deliocem. 2 puta 4. 2 puta 4 je 8. Pišemo 8 ispod desetica deljenika. Treći korak, oduzimamo desetice. 9 minus 8. 9 minus 8 je 1. Pišemo 1 ispod desetica. Četvrti korak, spuštamo jedinice. Cifru 2 ćemo spustiti pored cifre desetica. Dobijemo 12. Idemo sad na prvi korak ponovo. 12 podeljeno na 4. 12 podeljeno na 4 je 3. Pišemo cifru 3 na mestu cifre i jedinica količnika. Drugi korak množimo. Množimo jedinice količnika sa deliocem. 3 puta 4. 3 puta 4 je 12.
pišemo 12 ispod deljenika. Treći korak od uzimanje, 12 minus 12 je 0. Pišemo 0 ispod i ovim smo završili deljenje. 92 podeljeno na 4 jednako 23. Odgovor. Na svakoj tezgi ima po 23 lubenica. Naredni primjer. Dva brata i sestra treba da podele na jednake delove dve kesice sa lešnicima. U jednoj kesici ima 42, a u drugoj 45 lešnika. Izračunaj po koliko lešnika će dobiti svako od njih. Najprije ćemo sastaviti izraz. Pišemo 42 plus 45 podeljeno na dva brata i sestra su 3, podeljeno na 3, 1. Prvo računamo ono što je u zagradi. 42 plus 45 jednako 87. Podeljeno na 3, jednako. Delit ćemo na stranu. 87 podeljeno na 3. Najpre delimo desetice. 8 podeljeno na 3, jednako 2. Množimo. 2 puta 3 je 6. Pišemo 6 ispod desetica. Oduzimamo. 8 minus 6 jednako 2. Spuštamo jedinice. 27. 27 podeljeno na 3 jednako 9. Pišemo 9. 9 puta 3 jednako 27. Oduzimamo. 27 minus 27 jednako 0. Znači, 87 podeljeno na 3 i jednako 29. Pišemo 29 u izrazu. Odgovor. Svako od njih će dobiti po 29 lešnika. To bi bilo sve u današnjoj lekciji. Ako vam se video dopao, lajkujte, pratite kanal i pišite vaše sugestije u komentarima.